Reč je o reperima i hip-hoperima koji su se takmičili u tri discipline. Manifestacija jeste bila takmičarskog karaktera, ali mnogo više od toga je okupljanje mladih koji na sve načine, pa i na ovaj, žele da se bore protiv govora mržnje i veću toleranciju među ljudima. Ko ste vi u stvari? Ko je kom? Tomno 18 ili Klub za osnaživanje mladih i organizacije odavde iz Niša. Intenzivno radimo sa mladima, trudimo se da im pružamo najrazličitije sadržaje kako bi naučili nešto novo, kako bi sebe obogatili, stekli neka nova iskustva i pritom imali priliku da pokažu svoj talent kao recimo na ovom festivalu ovde. Šta im sve pružate osim ovog festivala? Rekli ste malo čas, pružamo im mnogo toga. Kroz KOM 018 oni imaju priliku pre svega da se angažuju kroz naš program Hate Fighters program, da nauče nešto o borbi protiv govora mržnje. Tamo iza vaše kamermana je izložba fotografije koja je nastala u okviru programa. Znači, mladi imaju mogućnost da rade u okviru fotometode, crtanje, rap muzika, ples. Imaju priliku da putuju na različite treninge i seminare širom Evrope i također da budu domaćini mladima koji dolaze ovde u Niš. Imaju priliku da koriste Evropski volonterski servis za koji smo akreditovani i tako svašta nešto mogu da dobiju kod nas. Postavljam da planirate još mnogo toga tokom leta. Ovo je, evo, ekskluzivno. Ovo je početak letnjeg festivala bezbednosti i sigurnosti mladih koje podržava OEPS misiju u Srbiji. Znači, ovo je prva aktivnost, naš tradicionalni festival, ali celog leta ćemo imati najrazličitije aktivnosti. Posle ovoga imamo grafičke radionice, igre na vodi na bazenu Čajer 8. augusta, foto i video radionice, radionice sa policijom, radionice sa sportskim klubom Konstantin, proslavu 1. septembra Dana mladih grada Niša, debatu na pravnom fakultetu i tako, svašta nešto, celo ovo leto. Danilo, šta si to radi u KOM-u? Imao sam prilike da prisustujem raznim radionicama, kako pri obradi fotografija, tako i pri obradi stripa. Isto prisustuo sam rap radionicama na kojima smo učili da freestylujemo, da pišemo tekstove i da to sve uklopimo na jedan beat i na kraju finiširali smo sve tako što smo snimili jednu pesmu kao finalni produkt. Isto imao sam prilike da putujem na jednom seminaru na Kopaoniku prošle godine u ovo vreme. Takođe učestvovao sam kao volonter ovako prilikom na ovom festivalu prethodne godine i ove godine. Pre toga sam bio samo gledalac dok nisam se pridružio samoj organizaciji i onda nakon toga sam počeo da volontiram i da radim na različitim stvarima. Kaži mi, je li korisno ovo tvoje angažovanje u ovakvoj vrsti organizacije? Tebi nešto znači? Šta ti od toga imaš i dobijaš? Pa pre svega postižemo to da budemo dobri ljudi, tako da gledamo drugačije na samo društvo, da ne učimo o samom govoru mržnje kako ne treba da diskriminišemo druge ljude. Učimo, imamo priliku da se družimo sa drugim ljudima iz drugih država i da stičemo različita iskustva, kako se tiče ovako prijateljstva, tako i sa neke stručne strane. U koju školu ideš ili si na fakultetu? Završio sam pravno poslovnu školu ovde u Nišu, a idem na fakultetu, to je visokotehničku školu i tamo sam na programiranju smeru. Zabava mladih trajala je tokom popodnevnih sati. Igralo se, pevalo i družilo u iščekivanju večeri kada je svečanost i zvanično počela. Molim vas da jednim velikim aplauzom pozdravite gospodina Darka Bulatovića, našeg gradonačelnika, koji je dao veliku podršku u ovoj manifestaciji, a sa njim je večeras i gradski većnik za sport i omladinu Bane Kačar. A verovatno se pitate zašto je on u šorcu, Bane će večeras učestvovati u basketu 1-1. Ako, gospodin Večnik je obećao, ako osvoji turnir, novac ide u humanitarne svrhe. Idemo aplauz za ove sjajne ljude.
Možda će gradonačelnik Niša Darko Bulatović i u nastavku zbog mladih ljudi sa kojima je te večeri bio trpeti kritike javnosti kao što ih je trpeo zbog izbora mladih u Novogradsko veće, a možda će se neko setiti i da ga pohvali zbog toga. Zavisi iz kog se ugla gleda na stvari. A mi smo želeli da ga baš to pitamo. Dobro je počelo, gospodine gradonačelniče. Ako početak mandata obeležavaju mladi ljudi, onda će možda dobro i biti. Što ste večeras ovde? Tu sam zato što su me pozvali da budem. Kažu da bi im bilo drago. Hiljade mladih ljudi je večeras na Ampiju. Tako da sam negde smatrao možda da treba da ispoštujem kad to oni traži, iako je bilo još puno nekih obaveza večeras, ali eto, opredelio sam se da budem tu zbog tog njihovog aktivizma, zbog te energije, zbog mladosti, zbog nekih opštih društvenih vrednosti i životnih koji oni gaje kroz ovaj aktivizam, kroz ovu igru, kroz sve što smo u prilici da vidimo, zbog budućnosti, zbog toga što će sve ovo ostati na njima, zbog toga što su bolji od nas, želim da nađu mesto u svim tim našim aktivnostima, želim da im pomognem, želim da se mladi ljudi druže, da se bave ovim aktivnostima koje su korisne, koje imaju veze sa tim opšte prihvaćenim, još jednom kažem, životnim i društvenim vrednostima i mislim da zaslužuju podršku grada. I obećao sam još puno takvih aktivnosti, bilo da je u ovom letnjem periodu ili nekom drugom, mislim da mladi ljudi to zaslužuju. Hoće li grad u budućnosti malo više razmišljati o mladim ljudima, da ne bude samo mladi su naša budućnost, pa mi ih volimo, pa pametni su i lepi, a konkretno ništa ne činimo? Ja kad sam mlade birao, oni me osudiše. U svakom slučaju, mladi prednost imaju, u svakom smislu mladi imaju prednost. Meni se pružila prilika da mogu to da podržim i ja ću mlade ljude podržati. Kamo te lepe sreće da je neko nas podržao kad smo bili mladi. Mislim da ipak je ovo njihovo vreme, ta neka pozitivna energija, ljubav, mir koji šire, pozitivna energija je nešto što svima znači i podrška tome u svakom smislu. Vi ste u gradskom veću pružili veliku šansu nekim mladim ljudima i oni kažu da će se truditi da to opravdaju. Zašto ste odabrali te mlade ljude? Pa zato što sam sve iskusio preko svojih leđa. Ipak, kada bi morao sve da sumiram, ipak su mladi ljudi bolji od nas starijih. Nisu iskusni, ali mislim da su bolji. Manje su grešni, ako ništa drugo. Druženje, tako bismo ga nazvali, jer je druženje bilo važnije od takmičenja, proteglo se do kasno u noć. Tu su bili hip-hoperi i reperi iz Beograda, a svi zajedno napravili su priču koja za one koji su tamo bili može samo da bude lep doživlja i uspomena koja nosi pozitivna osjećanja. Uostalom, i njihova poruka sa zajedničke izložbe priređene tom prilikom o tome govori.